Kako se zoveš? Andrej. Reci mi šta ti ovde radiš? Treniraš? Karate. Zašto voliš karate? Zato što mogu da štitim druge i sebe. Je li teško da se ovde vežba? Malo. Moguće ja... Koliko imaš godina? 7. Ja se zovem Ognjen. I ovde na karate sam zato što volim karate. Zato što karate je sjajan za odbranu i mislim da je super. Je li ti teško kad radiš? Ne, pa nije teško. Pored toga ovde je lepo da se s svojim drugarima družiš i tako? Da. Ideš u školu? Da, idem u školu. Koji si razred? Pa prvi razred. Aleksa. Aleksa. Ti, Aleksa, šta vežbaš? Karate. Zašto voliš karate? Zato što je zabavno. Volim ga zato što je dobar za odbranu. A pored toga, što ti je lepo sve ovde? Mogu da se družim sa drugarima. I to je zapravo nešto što je najvažnije. A da li imaš želju da nastaviš da se baviš karateom? Koji si razred? Peti.